Pare che sia pronto. Ja vas još udavali, sve ih ja znam, nažalost. Ili drače da, nego kada ne, ali ne. Ja da ih hvala! Predivna tehnika, majka si tehnika! Treba dosta da ne vrate brzine sa lažem si našli se treba hvala. Znači, odavde, jednodavče tehnike iz Hidova, one naruči uvijek ime najge da nema kvata. Znači, ja nju uopšte ne kvata. Skoro da nema kvata. Korak isto nam. I da hoćeš, ne možeš da prihvatiš kako će prihvatiš. Znači, odavde. Svudo jedan. Upasti ruku. Izvučenje. Šta mogu? Zbog tebi. Ajde. Together forever, then. Ajmo. Grupčija je. Ali samo da najdeš upravo to je okej. Misli da što. A možda ne. Da, kako se peče? Možda ima. Da. Daj, tako je. Zapravo naći neki onak. Ima tu pa koši nage, ali. Dobri stvari za policiju. Snima se. Sjero. Ovo vreme se sve, ali nisi gledao počeo, snima sam kako te terapiju, sam se i priče je, nisu fantastični od toga. Ti su mi dole šta? Ne, zato kako se trebi, kod koji se se najbolji mogući život. I on vidim napravila život. Ja tako, Pa to je dosta. su gore sveteri, tako. Vidjeli smo sveteri. Drugi plus jedan smo se sveteri, da. Nego bilo bi jako, malo treći spasili. Ovo sam nađe reći. Ma ti bre, zvali si. Nabavljaš osmeka. Crni se vore. Ajde. Vidno ono što je bilo konce za kraj mjeseci i onda dođeš da vidim da je. Učili, koliko si koliko se? Oni su više, 10 ili pol naše lične, ali ne znam, mislim. A ne znam što je znam da više. Nije, da ja sam se odpraviti. Znači, ti si gleda sam bilo. Da, ali koliko što ja vidim. Ja sam danas na to. To je podno. Ja sam na tvoj strani. Hvala tebe. Ja namjerim tebe. Ajde. Popio. Ujutro sam ustala kako sam muka mi je bilo. Drugačije? Okreće struku. Služa. Ja uzela bila dobra. Ja sam koji mogu vino brzo vedela. Kako ti ću pritvore na sam ja bila? Ja sam zepio, je mami, kaj nisam bila 20 dana. Daj mi te kafe za oči i... Popili se kafe za oči. Mali, ako popiješ 10 komade za oči. Ovo je dobro ti naš. Da imam, da mi se uzrastu. Zato što... Taj mašet. Ujutro je bilo, dušu povjerenje. A kad si mi ga poručaš, šta ti radi? Gdje sam ne? Znači, ima još ne. Ma nije, muka.
Ma si vale? Ah, I just haven't noticed. oddio! Ma co? Passate male. Najpierw jeszcze a, ty za mało tego kupiła, nie? Ja nie zaboravim. Ostalo još. Hoćemo nešto drugo? Hoćeš nešto drugo? Aj, sorry. Ono meni hoće drugo. U suštini, tu se nađe ova opcija. Postoji, čisto da znate, iako ovo je košina, tu postoji na prvi hvat, iako ovo je košina odavde, i to mali neće. I neće. Ali ovo je Citirano je hvala tako, to bi probao. Ko najde biti. Vodit ćemo ti mi gore, urgentni dio. To mi je prikno sad za stopu vode. Ali četo za stopu vode. Ja rekao da pričaš tu. Rekli su DK i ovo mislim nešto. Rekao su da nisu rekao. Ovo je zaboravno. To po 30 godine je nakon čelaj. Možda ni sajt lapši. Ja mislim da je bilo kada. Ovo je gledano. Kako je to? Ti si gledam u tebe. Pa reći šta tu radi sam, tu radi za prvo. Pomerio sad ti da završim. Znači! Bila da je delila košta. Nema košta. Nema ja. А заходит, заходит. A si vodila u stranu? Jesam. I šta kažeš? Radi! Odlično, ja tamo na bočni ulaz.
su dve rane. Morate da se pošli. Čekaj rane. Da rekao što ovo. Ti normalno. Pa neće ti ovo ništa. Pazi, nema da budeme šta je. Isto dobro. Kaže ovaj čovjek, što su ovi drugi potrebni, ovi mladi tijevi. Pazi. Alexej! Ja bih da samo može da se sredim pametno vidjeti. I tako nam to Bogdan, jesi? Ono je nakon poslu rekao 10 sata, ja nisam mogla čekati, ja sam imala na poslu neki sastanke bitnije, jer tamo da čekam, ja neću poslu noći da radim. I ja sam bilo četvrta toga i u jednom sudu. A sam da odličimo na ovo. Išla je. A išla je? Jeste. Ajde. Svijeti govorilo sam zbog. Sve raspravno sam imao. I dok posle ono, kao neko ustavi će biti pokućao. Samo gledaj. Gledaj. Moj svešnik, moj par. Ovaki, ajde. Kajte, baci, odmah. I kaže ti nailaziš posle 3 minuta. Ostani tu. Nađeš se dole. Ili tu. Hvataš jedno rame. Ajde. Dođi. Hvataš jedno rame. Hvati nju. Tu napadaš. Mene! Nju! Ovo se zove koji... Sljedeći! Malo više. Da, malo se pripati. Pa to... Sljedeći! Malo se dajte, Korači malo pušpanje. Treba malo više ne zgleda. Ajde, 4 puta. Sljedeći. Next. Sljedeći. Čičak. Čičak. Additional part. Uzmani, dok ja ti tebi zavljam.
Ovo je super kad sedne po 10 puta. Tu vodim mašinu, bravo. Šta ti? Fađi! Aj, fađi! Ajde sad sledeći gojem. Sledeći gojem! Ko će go? Ko će? Uživaj. To. Imaš to ko hoćeš, ne možeš raditi. Nego sad ima deca možeš razvodati. Ti možeš raditi ne mogu. Sledeći gojem! Ko nije bio? Ti bio? Nismo, Aleksij sledeći. Ovo je već zvuke više, ili to je? Sledeći! Ovo ne razbi upalo više. Vidi. Ja slušam što je znači. Nekada će strašno. A nije, mi je opako ovo. Ja sam pisam, kako sam pisala da se tako bilo ovo. Ja sam naložila bokolu, da recepciji, ne mogu stoji. Ajde! Više sada. Ajde! Izvini. Okej! Čaj! Za kraj potreb. Rionitori i popala. Ajde, izvolite, parovi. Hvala. Ajde, parovi. Koliko to? Onda ćemo i da uzmemo kameru. Hvala dole, to je sve. Za ruke. Za ruke. Rijete. I'm not going to touch your face. Ajde, idemo početi s temom.
Mihajlo nije. Mihajlo bulje, ništa njega propao čovjek. Ma ne, još se ništa predstavljamo, što ne radi možda od izne nešto tome. A ja sad je mrtav. Ne može da ispruži ruku. Pa sjetio se da bude... Porlatnice, gotovo, ovako. Da bude ovaj primježi vid bez dana prolazi. To se sve ne puši. To se spio ne puši vas na zemlji. Da ne puši u to. Okej, hvala. Ideš mi dole.